uvijek za ljudska prava, uvijek za toleranciju, podrška za povorku ponosa. Podrška prvoj bosansko-hercegovačkoj povorci ponosa je podrška jednom velikom i hrabrom koraku naprijed kada su u pitanju ljudska prava svih građana i građanki Bosne i Hercegovine. Smatram da je jako bitno i da u ovom online prostoru damo svoju podršku, da se naš glas čuje, stoga vas sve pozivam da se priključite i da napravite vaš video podrške. Ja sam za ljudska prava i za povorku ponosa. Život bez slobode nije život. 8. septembra šetamo za slobodu. Ima izaći. Podrška nego šta? Svi se mi rađamo po nečemu drugačije od drugih, ali ti razlika niko ne bi smio da ispašta. Zato ovog 8. septembra ima izaći. Vidimo se 8. septembra na prvoj BH povorci ponosa u Sarajevu. Jednaka prava za sve i zato 8. septembar ima izaći.